Pratite Novi dan, sledi i pregled dnevne štampe, odnosno pregled aktuelnosti. Svakodnevno sa nama ovoga jutra Miomir Petrović, pisac. Dobro vam jutro, dobrodošli. Bolje vas našao, dobro jutro. Došli ste nam nedavno iz Fudžajre, jel tako, iz jednog od Emirata i hteo bih evo da se osvrnemo na temu koja je obeležila proteklu godinu, u velikoj meri obeležiće i ovu, sasvim sigurno, to je pandemija koronavirusa, da nam možda donekle i uporedite odnos u ove dve sredine. Za Blic profesor dr. Radmilo Janković, zamjenik direktora kliničkog centra u Nišu, kaže do leta ne možemo očekivati život bez maski i mera. Reč je o čoveku koji je naravno na prvoj liniji, svakog dana govorimo o značaju i stabilnog zdravstvenog sistema, ali govorimo i o posledicama po društvu uopšte kada je reč o pandemiji. Kako vam zvuči sve što smo do sada mogli da vidimo, proživimo i kako možete da uporedite to sa onime što ste imali priliku da vidite i u Fudžajri? Pa, pazite, kako da vam kažem, mi smo sada u poziciji da zapravo meni to deluje kako deluje svima. A kako deluje svima, pa to je u stvari zapravo dosta jedna haotična situacija. Potpuno su drugačiji narativi koji se upotrebljavaju tamo u Emiratima u odnosu na narative koji se upotrebljavaju kod nas. Dok se insistira u Evropi svakodnevno, ja sam u poslednjem nekom turnusu tamo boravio bez porodice, pa sam bio zabrinut naravno za razvoj situacije u Beogradu, dok se u našim i evropskim medijima insistira na nekakvoj neprestanom pojačavanju tenzije, kao da već godinu dana nije bilo dovoljno da oni koji žele da prihvate i nauče, prihvate i nauče. U Emiratima je nešto drugačiji narativ u upotrebi. Naime, insistira se na broju izlečenih, insistira se na vakcinaciji, broju vakcinisanih, insistira se, naravno, reče, potpuno sam svestan, u jednoj bogatoj sredini, o hiljadama zapravo punktova za testiranje i o testiranju. Ja sam radio na državnom fakultetu, pa samim tim sam imao jednom u dve nedelje testiranje i o testiranjima koja se obavljaju bez nekakve velike panike, bez obzira šta su rezultati. Tamo je kućna izolacija sa izvesnom nanogicom, odnosno narukvicom, zapravo ta neka prva linija ukoliko ste asimptomatski bolesni. Dakle, osnovna razlika je što tamo postoji jedan ton, kako da kažem, pozitivne progresije, dok govorim samo u medijskom smislu, da se samo u to donekle razumem i u odnosu, odnosno to su mi interesovanja, dok primećujem da i kod nas i u Evropi je narativ potpuno drugačiji. On, naime, čini mi se, stvara nehotice ili hotice, jednu dodatnu dozu konfuzije. Dakle, ja sada pred vašim gledaocima, naravno budući da nisam čovek iz medicinske struke, nemam ništa profilisaniji ili kristalizovaniji odnos prema tome nego što imaju naši gledaoci. Hoću da kažem i moram da naglasim da je ta sfera zbunjenosti nešto što je sada Srbiju izjednačilo sa svetom i ta je, kako da kažem, diskurs potpuno globalni. Kada govorim upravo o globalnom diskursu, kažem, govori se upravo o svim mogućim uticajima. Videli smo brojne i proteste upravo zbog ograničavanja kojima su ljudi bili izloženi u skladu sa merama koje su donošene kao mere zaštite. Mnogi su to poredili sa, ako tako mogu da kažem, potkama ili podloškama za neku vrstu scenarija. U ovom trenutku aktivni su ljudi koji se bave dokumentaristikom, odnosno koji teže da sve to ostane zabeleženo. Koliko, međutim, sa druge strane, jeste kreativno inspirativna cijela situacija kroz koju prolazi? Pa, pazite, ona na neki način jeste i koincidiralo je da sam 2018. objavio roman Black Light koji govori o jednoj distopijskoj zapravo verziji Beograda, ali i distopijskoj verziji čitavog sveta. Kao da sam na neki način kucao na neka đavolja vrata i desilo se da, eto, nehotice anticipiram nekakvu globalnu situaciju, jer ja tad ne govorim, naravno, o virusu. Znate šta, ja sam dramaturg, ja sam pripovedač, normalno je, a imam aktivan i razvijen homopolitikus, normalno je da iz ovakve situacije koja je u medijskom smislu vođena, ali možda istinski vođena, dosta konfuzno kada govorimo o obraćanju građanima, moguće razvijati različite teorije zavere. Odmah da kažem, da se sad ne skrivam, ja nisam baš
ne bih želeo da budem pobornik i da poverujem u to da je ovo biološki rat ili prvi čin nekakvog biološkog eksperimenta, ali istovremeno, zaista, moja inteligencija ne može da prihvati da je to došlo od nekog skuvanog šišmiša sa neke strane. Ono što je meni najzanimljivije u svemu tome jeste zapravo, i već sam govorio javno u nekim našim medijima odande putem Zuma o tome, meni je najzanimljiviji te crisis management. Dakle, uopšte ne treba zapravo ni razmišljati, nikada nećemo ni saznati kako je do ovog došlo i šta su implikacije, to ćemo jeli tek videti, ali crisis management je pokazao jednu dodatnu notu, kako da kažem, totalitarizma u globalnom svetu u kome mi živimo, tako da je ova lopta negde, ako govorimo o proveravanju, remodelovanju ili proveravanju poslušnosti građana, zaista pala ljudima koji u određenom ili potpunom smislu upravljaju svetom na volej. Šta je tu negde što se potkrada kod svake jeli, osobe koja je proživjela 30 godina na ovim prostorima, te smo mi malo iskusni i interesantna je ta čitava borba oko vakcine, oko brzine proizvodnje, oko njene sigurnosti i najinteresantnije ono čega se svi mi plašimo, govorili to glasno ili ne, jeste da li će u okviru te nove realnosti zaista biti moguće ući u restoran ili ući u autobus ukoliko nemate jeli karton. Ja se bojim da smo u situaciji da navodno demokratski biramo, čak eto mi ovde specifično biramo između vakcina, kao da ja znam i šta i o jednoj vakcini, pa ću je dobro izabrati za sebe i svoju porodicu, ali takođe i kao navodno biramo i oko toga da li ćemo biti vakcinisani ili ne. Pre nekoliko nedelja sam za televiziju Novi Sad govorio da čitav taj antivakcinerski pokret koji postoji ne samo kod nas, čak i izraženiji u nekim zemljama zapadne Evrope, potpuno sada negde pada u vodu. Ja se bojim da bismo uopšte imali kongregate ili elemente nekog našeg bivšeg života, da ćemo mi naravno biti vakcinisani ili nećete moći da otvorite bankovni račun. Pritom, odmah da budem jasan, nisam ja protiv vakcine, niti sam uveren da neće to u mene, jel te, pa u tom smislu savetujem i drugima. Ali sad se postavlja jedno pitanje koje se postavlja nedeljama, a koju izabrati i na osnovu čega? Eto opet fenomenalnog polja za različite poluproverene informacije, one su zapravo sve poluproverene. A kakve nam informacije šalju i predstavnici državnog vrha javnog života, pre svega, dakle, političari koji su se i sami vakcinisali ili govorili u javnosti kojom će se vakcinom vakcinisati. Evo i vesti od juče da je Srbija, na naslovnici politike, da je Srbija prva u Evropi dobila kinesku vakcinu. Predsednik Srbije kaže da je to dokaz velikog prijateljstva dve države. Takođe je rekao da će on i ministar zdravlja primiti upravo kinesku vakcinu. Čuli smo i videli ko je od članova vlade primio Pfizerovu, koja je prva stigla, pa se pričalo dalje ko će pirati Rusku, ko neku drugu. Pa, kako da vam kažem, ja mislim da ćemo na kraju svi mi primiti Pfizerovu ili, kao što se već onako latentno najavljuje, nećemo moći da putujemo u zapadnu Evropu. Pritom je to dosta diskutabilno da li mi uopšte često putujemo s ovih prostora u zapadnu Evropu ili ne. Naravno da je stvar ispolitizovana, jer mi živimo u potpuno političkom diskursu ili prepolitizaciji sveta već godinama i naravno da će to, da li birate Rusku ili Kinesku, biti protumačeno kao nekakva vrsta ideološke, da kažem, odrednice koju unapred sebi stavljate kao nekakav čin ili nekakvu epoletu i sad kao nema više jeli, prevare da li jeste ili niste proruski ili ste prozapadni ili ste, ne znam, kakva vrsta liberala, pa uzimate kinesku. Što se tiče ponašanja, jel te, našeg establishmenta, ono je kod mene, budući da sam godinu i po dana to gledao sa 5000 km razdaljine, sublimirano u onome što radi krizni štab i ono što je meni važno, jer ja ne znam kakvi su to stručnjaci i da li jesu, ali ono što je meni važno jesu opet načini obraćanja. Ja bih zaista voleo i eto, nudim se za nekakav TV duel sa doktorom Konom upravo zato što ja nisam iz struke, sa sledećim podnaslovom da mu ponudim nekakvo naobrazbu iz naratologije, obraćanja u medijima i biranja reči. Dakle, jedna seda glava, o tome sam i javno pisao, pre neki dan histeriše nakon nastupa doktora Žujevića, zaista histeriše, a
improvizuje i govori kontradiktorne stvari od početka. Šta hoću da kažem? Ili krizni štab funkcioniše ili on ne funkcioniše. Ne može on pogodbeno funkcionisati kao što mi vidimo, te on nešto predlaže, zatim nekakav politički deo tog kriznog štaba to odbija. Što je najgore, oni nam to saopštavaju, tu vrstu prljavog veša svoje loše komunikacije, i zatim ta struka se povlači. U momentu kada ja, kao stručnjak i doktor za nešto sasvim drugo, vama na tako odgovornom mestu, kao deo establishmenta ili svom premijeru ili svom predsjedniku nešto predlažem, ja zapravo ne predlažem, nego u ovako letalnim situacijama ja stojim u potpunosti za takve odluke ili predloga odluke. Ukoliko vi takvu odluku ne prijavite, potpuno je normalna i moralna stvar da ja konvertiram svoju ostavku, da li ću to uraditi preko medija, praveći sebi nekakvu novu političku platformu u drugom životu ili ne, to je potpuno sve jedno. Dakle, mene je zaista sramota već mesecima kada, kako da vam kažem, nije problem lagati u medijskom nastupu, nego to treba znati. Doktor Kon to ne zna. Da li to možda govori i dobro o njemu? Ja čoveka ne poznajem, niti imam potrebu, osim ukoliko neće da se nađem u nekom duelu, da ga upoznam. Ali ta vrsta neveštosti, ta vrsta kontradiktornosti, naravno i drugih iz kriznog štaba, je onako prilično... Znate, ona vas ponekad više plaši od same korone, ali se pitate ko vozi ovaj brod. Da. Vest koja je odjeknula, evo, sinoć i jutros u medijima, evo je i na naslovnoj strani Blica između ostalog, više maloletnica tvrdi da su prošle kroz pakao u školi učitelja glume. Miroslav Mika Aleksić nas silovao i zlostavljao. Glumica Milena Radulović je izašla sa svojom pričom, sa pričom o tome da je i kako odlučila da to prijavi. Teško je sada nešto pametno da kažem reći, ali nesumljivo u ovakvim situacijama postoji samo jedna ispravna strana, rekao bih. Da, pa mene je ta vest zatekla, možda sam nespreman, zapravo mene je ona zatekla jutros dok sam se spremao da krenem u vašu emisiju i zaista me frapirala. Ja gospodina Aleksića površno poznajem, budući da sam dramaturg i da sam dugo godina radio u pozorištima. Pre nekoliko godina sam svog maloletnog sina hteo i da upišem na taj čuveni studio koji je zapravo institucija, tako da još više mi je delikatno da o tome govorim. Naravno, eto još jednog dokaza da je Beograd svet. Odnosno, mi sada imamo jedan revival nekakvih stvari koje se, vidimo, unazad dešavaju na tom estradnom ili dramsko-narativnom planu napolju, odnosno na tom čuvenom zapadu na koji mi izgleda toliko gledamo u njegovom pravcu da počinjemo da liči. Hoću da kažem, naravno, da je potpuno sa tom svežom vešću neprincipilno da govorim ništa. Ta će istraga biti brza. Za razliku od drugih istraga koje će ovde večito trajati, ta će istraga biti brza, pa ćemo videti da li su tu opet napadi sa osnovom ili ne. Ukoliko jesu, to je još jedan autogol koji mi kao društvena zajednica, ne govorim naravno o državi i dvojim te dve stvari, prosto smo eto zadali sebi da nešto što je zaista godinama slovilo kao stožer i kao, kako da kažem, izvorište nečeg što je glumačka artikulacija, možda više nego energija, bude, odnosno čovek koji to reprezentuje godinama, vrlo u svoje ime zapravo reprezentuje, koji je na neki način postao brend, sada je uključen u takvu optužbu koja, ako je istinita, je zaista strašna. Hajmo da se pozabavimo i drugim dešavanjima kod nas. Juče je bio protest freelancera i radnika na internetu. Godinama se priča unazad o tome kako se kompletno funkcionisanje države ili sveta prebacuje u neku internet sferu, kako je zapravo korona kriza doprinela tome da se ovakvom vidu komunikacije i poslovanja okrenemo. Međutim, imamo isto tako negde paralelno sa čitavom ovom situacijom i veliku problematiku poreskog okvira, ajde tako da kažem, za ljude koji na ovaj način rade. Oni su protestovali zbog toga što, kako kažu, država želi da im retroaktivno naplati skoro polovinu njihovih prihoda. Eto, juče su protestovali tražeći razgovor, iako su ti razgovori najavljeni i od ministra financija i
sam predsednik je rekao da to treba da se desi. Pa naglasak je na tome retroaktivno, dakle niko, pretpostavljam, ni freelanceri ne zanijekava, što bi rekli Hrvati, činjenicu da treba da plati porez ukoliko i ole normalan i priseban, ali to retroaktivno zaista podsjeća na te improvizacije u kojima mi kao trpioci nekakvog političkog delanja zapravo živimo. S druge strane, cinično je prosto, kao što smo tokom u prvoj nekoj dekadi 2000. godine imali naglasak na srednjim i malim preduzećima koja su uništena, proždrana, devastirana, nije im pružena nikakva šansa, a oni su bili, jel te, perjanica nekakvog demokratskog novog pobogu diskursa koji smo tada preuzeli. Ovde cinizam upravo zbog figure Ane Brnabić, koja je navodni ekspert za, jel te, digitalnu tehnologiju i uopšte digitalne komunikacije, onda je sad to svuda u svetu perjanica. Možda se neko, ja nagađam, dosjetio da poslednju godinu i po dana se radi, pa možda i profitira na drugi način, jer svi radimo online i svi radimo više ili manje preko Skype-a, Zoom-a i različitih platformi, pa eto, prilike da mi retroaktivno nešto. To treba da bude dogovoreno unapred i ne verujem ni u kakvu retroaktivnost, naročito kada su u pitanju dugovanja. Ali ne treba da nas čudi prosto u tom jednom opštem haosu gde mi imamo jednu vrstu kopija slogana kojima vodimo čitavu situaciju, govorimo o establishmentu, a potpuno drugačiji, često dijametralni odnos prema pravim predstavnicima tih nekih struka. Ovo je jedan od tih događaja. Možda će oporezovati i male bebe uskoro retroaktivno ili odrasle ljude koji su nekada koristili cucle, pa će cucla biti akcizna vrednost i tako dalje. Tako da zaista znam da govorim sa neke pozicije velikog cinizma, ali zaista mi je puls vrlo miran. To me nije začudilo, ali ne bih bio u koži freelancerima. Svi smo mi, pre svega, ja sam profesor, ali sam i umetnik, pa i ja sam neka vrsta freelancer. Znate, ne zaboravimo da smo 2001. uveli porez na knjigu koji je bio istovetan porezu, ne na cigarete, ali na pakovanje žvaka. To u svojoj tranziciji Poljska, Češka, Slovačka nisu uradile, jer smatraju i smatrale su da je kultura i proizvodnja neke recentne umetnosti nešto sasvim drugo. Pa vidite, mi smo to prihvatili. Ja se bojim da građani ove zemlje imaju posla sa ljudima koji imaju jako puno živaca, nemaju puno obraza i sačekat će da se stvar slegne i da se na kraju porez plati. Mada želim uspeh štrajkačima. Osvrnimo se još jednom na zapad. Očekuje se 20. januar kada novo izabrani predsednik Sjedinjenih Država treba da preuzme funkciju, položi zakletvu. Novosti donose naslov zakletva Bajdena u ratnom stanju, pod navodnicima. Umesto stotina hiljada ljudi na Kapitolu 20.000 vojnika, na svakom koraku strah od nereda i oružanih sukoba. Jutros čujemo i vanredni režim, vanredna situacija u praktično svim državama i Distriktu Kolumbija, upravo kako bi se sprečili neki mogući nemiri i slike koje smo imali prilike da vidimo, dakle, upada u sam Kapitol. Ja često u vašim emisijama pominjam da pisac ima pravo na potpuno improvizovan stav, zato što ne predstavlja nikog do sebe samog, pa u tom smislu moram da kažem da meni ovo podsjeća na teatar. Meni ovo izgleda kao jedan teatralizovani prostor. Ja nisam neki veliki pobornik Donalda Trumpa, ali sam još manje pobornik Bajdena i uopšte demokratske stranke, odmah da legitimišem nekakav svoj stav. Meni se u tom smislu čini da nakon nekakvog eksperimenta sa Trumpom i eksperimenta koje je Trump sam činio, sada imamo utvrđivanje, opet slivanje strave, opet pravljenje skandaloznih stvari. Negde sam uveren, nikad neću imati dokaze, jer se neću time baviti, da su čitavi ovi protesti u Kongresu zapravo instruirani od druge strane, da bi zapečatili i napravili od Trumpa jedan strašan bauk. Sve je to show off, zato što Amerika ima dovoljno svojih problema, ona negde sada shvata da je malo besmisleno da deli savete nama i svima ostalima, jer ima u svom dvorištu toliko nagomilanog đubreta i u političkom i u finansijskom, pa evo, nažalost, i u zdravstvenom sistemu. I kao neko ko nije podržavalac po pravilu američkog establishmenta, ja uvek naglašavam u privatnim razgovorima da mi je zapravo na planeti najviše žao prosečnog Amerikanca, tog law obeying citizena, zato što je on do te mere spinovan, po mom osjećanju, dokazima, i manipulisan, da
Znate, vanredno stanje, molim vas, u distriktu Kolumbija, pa to je potpuno nepotrebna jedna stvar, ali se kod nas kao u nekom lošem stripu ili žanrovskom proizvodu, znate, odnosno kod njih prvenstveno, pa i kod nas, sliva ta ideja da, ne znam, Donald Trump poslednji dan može da pritisne nekakvo dugme. Nema Donald Trump to dugme, neće ga imati ni Biden. Da pričamo i o problemima naše prošlosti koje ste stavili u svoju knjigu Šumski čopor, odnosno u, ili tako, diptih Pankrationa i drame Čopor. O kakvom je izdanju reč i šta nam donosi? Tu je zanimljiva jedna priča i o, kako bih rekao, amneziji upravo zbog trauma koje ljudi prolaze. Da, pa Šumski čopor je kao izdanje objavljen, iako sam ja ekskluzivni autor izdavačke kuće Laguna, kod jednog malog i nezavisnog izdavača, Ammonit Books iz Beograda, iz jednog, ajte da počnem, praktičnog razloga. Naime, roman Pankration objavljen je 1998. u izdanju izdavačke kuće Biggs, koja odavno ne postoji, pa samim tim autorska prava za taj roman ponovo pripadaju meni. Ja sam pokušao da za jedan roman koji je dosta bio, to je bio moj treći roman, i dosta me je izbacio na neki način na površinu tadašnje književne scene, ušao u uži izbor i zamalo izgubio drugog romana nagradu Meša Selimović. Ja sam hteo da ga osvežim. U tom osvežavanju napravio sam jedno prošireno i drugačije izdanje. Ono što je zanimljivo jeste meni bilo, nadam se i čitaocima, da kopajući i ispravljajući nekakve dodatne situacije postojećeg teksta koji je dugo bio za mene mrtav u nekom stanju aktivnog odnosa prema njemu, sam zapazio ono zbog čega mislim da je taj naslov sada u pravo vreme izašao, da se gotovo ništa nije promenilo u našoj sredini od te 98. godine. Sa obe strane, sa strane, opet da kažem, establishmenta, odnosno raznih rukovođenja ovom zemljom na zvaničnom nivou, kao i sa strane takozvane građanske inteligencije, koji daje šlajfuje u tim nekim narativima 90. godina, kao da se svet nije izuzetno promenio i to okruženje. Roman Pankration priča u jednom svom nanosu o tri ratnika koja su na Bosanskom ratištu doživjela amneziju i ne mogu da se sete niti šta su radili, pa niti kome pripadaju. Ja namerno upotrebljavam takav jedan naglašen metaforički ili poetsko-realistički rakurs, ne bi li pokazao ne ono najtrivialnije da su sve podele besmislene, nisu baš sve podele besmislene, nego da su podele u čoveku posledica kulturnih obrazaca, tuđeg, kako da kažem, nasljeđa koje dobijamo iz tuđih obrazaca, ali ga prihvatamo kao svoj. Takođe, zato se zove Šumski čopor, uz Pankration je objavljena i drama Čopor, a to je zanimljivo, obično pisci iz romana deriviraju filmski scenariju ili dramu, kod mene je bilo to obrnuto. Čopor je trebao da bude izveden, čak i stavljen na repertoar nekada davno Narodnog pozorišta u Beogradu. Nije došlo do realizacije iz nekih finansijskih razloga tog projekta, bile su to neke tegobne godine u tom smislu. I sada sam zapravo želeo da pokažem čitaocima, da im dam studiju slučaja. To retko rade pisci, to često rade slikari. Ja sam iz slikarske porodice, pa sam navikao na to da se slikar bavi određenim motivom kroz nekolike aspekte, kroz nekoliko proizvoda, pa sam eto pokušao da napravim jedno, na neki način, multimedijalno ili bimedijalno izdanje. Hajte da vidimo iz majstorske radionice, uostalom ja predajem kreativno pisanje, pa taj poriv nije čudan, hajde da vidimo, odnosno da čitalac vidi šta su razlike između dva medija oko priče koja može da odlično funkcioniše, ali na potpuno druge načine u dramskom mediju i romanesku. Da. U uvodu stoji da je reč o spisateljevom pokušaju da se probudi iz mamurluka nedosanjanih snova i prisjeti se šta je uopšte dovelo do nastanka romana Pankration ili drame Čopor. Kada govorimo upravo o mamurluku nedosanjanih snova i ovim godinama koje su prošle, jel tako, od prvog izdanja do sada, koje ste i sami pomenuli, do koje mere nas generalno ograničavaju ili muče nedosanjani snovi ovde kao društvo, i da li vidite buđenje
iz tog mamurluka? Pa, na neki način, znate, potpuno bi bio defetista i vodio sebe u samoizgon kada bi rekao da ne vidim. Ali ako me pitate konkretno gde vidim takvu nekakvu nadu za neku iluminaciju novu, i na to mi je jako teško da pružim odgovor, vidim je tamo gde svi vidimo ponekad, na trenutak, zato što duboko verujem u metafizičke zakone da će se prosto to promeniti. Šta hoću da kažem, nedosanjani snovi nisu naš problem samo, kako nas to ova građanska ekipa stalno opominje, iz 90. godina i nekakvih stravične tapije koju srpski narod nosi iz tih 90. već i od ranije. Hoću da kažem, mi nismo definisali taj nacionalni prostor u duhovnom smislu, istorijskom smislu, identitetskom smislu i najzad političkom smislu na pravi način, i jako dugo mi lutamo zapravo morima kao Odisej, vraćajući se na neku Itaku na kojoj je, neki će reći, srpska država u bilo kakvom obliku negde postojala i živela, neki će reći, ja sam i čak sklon toj skepsi, da nikada i nije bila na toj Itaci, ali da mi u tom smislu moramo putovati ka nečemu što je takođe i otrežnjenje. Ali pazite, ne samo otrežnjenje putem neprekidne purifikacije i priznavanja različitih krivica, koje ja i ne sporim načelno, nego i priznavanja nečega što su jako dobri za jedan brojčano mali narod na jednom jako neobičnom i nezgodnom geografskom mestu. Znate, i sad, boraveći u inostranstvu, ni malo nisam nezadovoljan činjenicom da sam Srbin, iako živim u stravičnim i svaki put bremenitim na drugi način okolnostima. Jasno. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili ovog jutra za naš program. Mijomir Petrović, pisac, ovoga jutra je sa nama, Lista o štampu, predstavio svoju knjigu Šumski čopor.